su sa po komadu. Češljići od volovskih rogova. Da, signorita, imam crvene lepeze, vidite. Signorita Ines, izgledate tako prelepo. Pazite da ne izazovete nezgodu. Ines, Bernardo, gde je Diego? Pogodi, Carmen, još je u krevetu. Čujte i počujte, napravite mesto za kapetana Los Angelesa. Danas na rođendan njegovog kraljevskog visočanstva, naš dobri plemeniti kralj nagradu za zasluge za kraljevsku krunu dodeljuje kapetanu kraljevske vojske. Čestitamo! Neke sa srećom. Bravo, bravo. Bravo. Šta je ovo? Ovo je poruka za vas, kapetane. Čujte, napravite mesta za kapetana. Zorro želi da izrazi svoje najiskrenije čestitke Eduardu Monasteriju. O, zar to nije lepo, Zorro? PS, nadam se da će vam se svideti nova garnizonska zastava. Zorro! Zorro! Uhvatit ću ga! Ja ću ga! Prokletnik jedan! Kapetan nije srećan. Ne brinite, kapetane, spasit ću čast ovog puka. Brže tu, panderi! Kapare, siđi! Ja sam ti nadređeni. Ja ću spasiti čast puka. Nema potrebe, naredniče. Ja ću... Zorro, kako je uspeo da uđe i izađe neopaženo pored ovoliko ljudi? Antonio, osedlaj nam konje i sačekaj me. Imam neka važna posla. Zdravo, Antonio. Ines, već ti nedostaje? Nazove me bogatim u redu, ali sam više toga. Istovremeno sam najzgodniji i najjači od sve gospode u Los Angelesu. O, da li si, Antonio? Stvarno? O nebesa, ne znam šta se desilo. Nisam čuo Petla u Zoru. Da nije bolestan? Petao je kukurikao, Diego, kao i svakog dana. No. Diego, stigao si na vreme. Baš mi se igra. Hvala, spasila si me. Bolje bi ti bilo da to i zaslužiš. Kakav par. To je to, očekujem da danas moj sin zaprosi Carmen. Bilo je krajnje vreme. Da li si video izraz na kapetanovom licu kada je Zorro zamenio zastave u garnizonu? O, taj Zorro izaziva nevolje gde god da se pojavi. Šta? Trebalo bi da ti je drago što je Zorro uz nas. Niko drugi ne sme da se suprotstavi monasteriju. Možemo li da razgovaramo o nečem drugom, a? O ne, samo misliš na zabavu. U redu, idi igraj sa nekom sinjoritom zaljubljenom u tebe. Ali Carmen... Kapetane, gospodine. Evo njegove zastave. Kapetane, saznao sam pravi identitet onog maskiranog Zorroa. Vi ste šta? Molim vas, nastavite.
Taj Zoro je vrlo spretan sa damama. Elegantan, duhovit, šarmantan. I uvek se pojavljuje svuda kao čovek koji ne mora da radi. On je očigledno gospodin. Jedan od onih zemljoposednika koji se protivi vašoj vlasti. Pa naravno. Ko je on? Kažite mi. Pomoći ćete mi da kupim zemlju tog izdajnika. Po nižoj ceni, zar ne? Gospodin, galantan, elegantan, veš sa rečima. Pa to je Don Diego de la Vega. Don Melapesa, izmišljate najčudnije priče samo da biste kupili De la Vegino imanje. Slušajte me, kapetane. Da li ste ikada videli Don Diega i Zoroa zajedno? Video sam Don Diega sa mačem. Čak i pudlica bi bila bolja. Da li shvatate? Veoma je inteligentan. U javnosti se predstavlja kao nevešt mačevalac. Ali kada bi mu život bio u opasnosti, morao bi da se otkrije. Ne možeš da me uhvatiš. Čekam, brži sam od tebe. Don Diego, da li uživate u ovoj divnoj zabavi? Los Angeles zna kako da proslavi kraljev rođendan. Šta? Kako se usuđuješ da me ne zoveš Nitkovom? Ne, ovo je nesporazum. Nisam rekao ništa slično. Doviđenja, Don Rodrigo. Antonio, Don Diego de la Vega me je uvredio. Šta? Da li ste sigurni? Dopustit ćeš da se izvuče, kakav si ti to sin. Don Diego, uvredili ste mog oca. Zahtevam zadovoljenje. Ne, nisam, Antonio. Angar. Dvoboj? Ma hajde. O nebesa, baš je težak. O ne, Don Diego, izbušit će ga ko zaražen. Stoj, stani, zaustavite sve. Vi, kabaljerusi, možete to sami da rešite. Učini nešto. Diego neće uspeti. Zaustavite ovo, kapetane. Šast Don Rodriga je u pitanju. Njegov sin ima prava da se bori umesto njega. Dvoboj mora da se nastavi. Uložite svoje opklade, gospodo. Ko će pobediti? Pezos na Antonija Melapensu. 2. Još jedan pezos na Antonija. Još jedan. Lepa suma. 30 pezosa na Don Diega. Hoće li ko pokušati da nadmaši ovu opkladu? I 3 pezosa od kaplara Gonzalesa na Antonija. Samo 2 od narednika Garcije. Možemo li malo da usporimo, molim vas? Ovo je prebrzo za mene. Naučit ću. Budeš pristojan. Dečak. Sad je dosta. Carmen! Hvala, Carmen. I pobednik je Diego! Nikada više ne želim u dvoboj. Suviše je opasno. A kad samo pomislim da sam plaćao sve one časove mačevanja u Španiji da bih video ovo. Bolje se drži igranja. Mislim, to je ipak nešto u čemu si dobar. Kako je moguće da je on... Odlično, Antonio, bio si odličan u dvoboju. Don Diego je imao mnogo sreće. Da nije, do sada bi bio iseckan na komadiće. U redu, neka mu to bude za nauk. Pa, vredelo je pokušati. Taj De la Vegin sin mora da je najsrećniji mačevalac na svetu. Ili ima sreće, ili je veoma vešt. Kapetane, a da prisilimo Don Diega da obuče Zorov kostim. Ako odbije, znaćemo da nešto krije.
Dvoboj? Da sam bila tamo, očitala bih dobru lekciju tom Antoniju Malapensi. Diego! Kapetane Monasterio, kakvo iznenađenje. Divno od vas što ste došli da me obiđete. U stvari, ovde sam da proverim tog Zoroa. Kopljani si? Ne želim da obučem ovo grozno odelo. Tako je ružno. Uostalom, ovaj kroj je jako loš. Kapetane, nemojte mi reći da sumnjate na mog brata, a videli ste ga malo čas. Hajde, Don Diego, naređenja su naređenja. Diego, sine, samo obuci to smešno odelo. Kada kapetan bude video da je pogrešio, bit ćeš slobodan i moći ćemo da odemo da jedemo na miru. U redu, oče, obući ću ga. Hvala ti, sine. Odmah se vraćam, sačekajte me. Nebesa! Tada! Zoro! Moj sin? U stvari, ova odeća i nije tako loša. Šta vi mislite? Uhapsite ga i pretražite hacijendu. Sigurno negde krije pravi kostim i svog prokletog konja Tornada. Sad stvarno, ovo je besmisleno. Moj sin ne može da bude Zoro. Siđite dole, Don Diego. U redu, dolazim. Hajde da pretražimo. Na, gospodine! Pa? Moje baze, moje zavese, moja činija. Gomilo nasilnika, divljaci, varvari. Ja ću vam pomoći, Dona Marija. Spustite to, kapare. Zorov konj nije u njenom posuđu. Jao. Ova potraga za Zorovom je iscrpljujuća. Gladan sam. Kada ćemo da jedemo? Nemoj da si tako samouveren, Zoro. Da, naravno, kapetane. Kako vi kažete? Naša biblioteka, oštetit ćete nam knjige. Hoćete da mi brat padne u nesvest? Nebesa! Pomešali ste ih. Umete li vi, vojnici, da pročitate bar naslov? Lopovi, divljaci, oni ste od šakala. Odlazite, izlazite iz moje kuhinje, gomilo lopova. Ajoj, urezano mi je sve. Zoro je ovde. Zoro! Zoro! Tamo je! Eno ga! To je Zoro! Upravo mi je urezao sve. Ljudi, zašto gubite vreme ovde? Požurite i uhvatite ga, balvani! Gospodine, da, gospodine! Zoro? Zvuči kao Bernardo. I dalje sam tu, kapetane. Don Diego, znao sam. Nemoguće je da ste vi Zoro. I ne samo to, ni Zoro ne bi mogao da bude vi. Tako ste pronicljivi, naredniče. Evo ga gore! Uhvatit ćemo ga! Zar ne treba da odete i uhvatite Zoro?
Požurite, jel hoćete? Ne želim da mi se ohladi večera. Istražit ću ja ovo. Pa dvojka, ostanite ovde. Da niste mrdnuli ni brkom ni nosem. Da, gospodine. Ovde je! Zoro! Kopljenici! U napad! Šta čekamo? Uhapsite tog odmetnika. Zoro! Evo ga! Stani, Zoro! Pustite me, prekapore! Ja sam tvoj nadređeni! Idemo, ubrzajte i uhvatite ga! Ovde je pao. Video sam, kaplare! Eno ga tamo. Ne, nije to. Gde je? Ovog puta si gotov, Zoro. Je ovde! Gde je? Jao, ovo vode! Mogao bi da bude bilo gde u šumi. Imam ga! Moje! Ne, moje! Moje! Pusti ga, ja sam ga prvi video! Pustite! Pogledajte vamo, mislim da su ga uhvatili. Uhvatili smo Zora! Uhvatili su Zoro! Hvala nebesima! Moj kostim je mnogo moderniji. Brzo, tornado! Pa, gde je? Za malo da ga uhvatim, kapetane. Da, dopani! Skakavac ima više mozga nego bilo kod vas. Nazad u poteru. Ne dajte mu da pobegne. Da, gospodine. Kapetane, šta to radite? Lovite guštere? Zoro? Koj? Čekaj, kako si? Zoro? Hvatajte ga, brzo! Kopljenici, u seba, ljudi! Vidimo se naredni čet! Oho, dobro večer! Hvatajte ga! Hvatajte ga! Viram, Toro! Ajoj, dobar, Toro! Ajoj! Kopljanici, vratite se odmah u sedlo! Ne sramotite kraljevu vojsku! Svi ćete završiti kao radnici u kuhinji! Drži! Brzo! To je naređenje! Uglasi povlačenje! Povlačenje! Svi u hacijetu! Brzo, tornado! Trči kao vetar! O, sjajno! Moram opet da obučem karnevalski kostim. Moji bodovi? Da li je Don Diego i dalje zaključan u biblioteci?
Dakle, uhvatili ste ga? Don Diego, vi ste i dalje ovde? Ovde u biblioteci? Pa, to znači... Da vi ne možete biti Zoro. Pa naravno da ne. Najzad. Rekli smo vam, zar ne? A sada, kapetane, izvinite nas. Idemo na večeru, porodično. Ali nije mi... Kako? Laku noć. Doviđenja. Kakav tesan kostim. I tako svrbi.